Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite novo izdanje emisije Bez pardona. Na istom mestu, istom rastojanju su i ovoga puta Nemanja Šarović. Nemanja, dobroveče. Dobroveče. Dobro mi došao. Aleksandar Dikić, takođe. Ovo je naš svojevrsni info kolegijum po uzoru na neke mainstream televizije, da ne kažem Informer televiziju. Sad smo se malo šalili s tim u vezi. Prošlog puta si ti, Dikić, imao uvodnu reč, tako da ću, ne zamjeri, ovog puta krenuti od Nemanje. Slovno. I odmah jedno škakljivo pitanje. Mislim da si, Nemanje, od kako te ja pratim prvi put, promašio nekoj svojoj proceni i verujem da će mnogi primetiti to. Ipak će biti novih izbora u Beogradu. Da. Ja moram reći, sam ja bio ubeđen da neće biti novih izbora, pre svega zato što ljudi stalno kažu da će Vučić nešto. Vučić ništa ne daje. Sad je, mislim, potpuno pogrešna percepcija nekih da Vučić nešto daje bilo kome. Znači, tu stvar definitivno, ja sam pogrešio to da neće biti novih izbora, ali mislim da taj važniji deo da Vučić ništa ne daje, da to ostaje. On će najverovatnije raspisati za 28. april te izbore i on na te izbore ide da bi ostvario bolji rezultat nego što je to bilo 17. decembra. Dakle, mora se sad shvatiti da on nije ostvario 17. decembra rezultat koji je želeo, da su nakon toga seli i rekli ajde da vidimo šta treba da uradimo da taj rezultat bude bolji, odnosno da povećaju broj glasova i da pobede. Njihov cilj je nesumnjivo da mogu samostalno da formiraju vlast, odnosno da ta koalicija samostalno formira bez ikoga van nje. I on je, pazite, on je krenuo da povlači konkretne poteze. Znači, dobili smo taj broj glasova, bilo je određenog rastura zato što nisu prešli Dveri i Zavetnici, zato što je SPS išao posebno. On je rekao idemo sad prvi korak, objedinjujemo sve. Samim tim rastura neće biti, to je već možda dva mandata više za njih. I druga, mislim, veoma bitna stvar, pošto realno SNS nije dobro vladao Beogradu. Kriminal i korupcija su ogromni, mnogo je projekata koji su obećani, a nisu ni početi, neki su početi, trebali su budu gotovi pre 4-5 godina, nisu ni blizu. I on je rekao, ajde da tu glavnu temu ovih izbora izmestimo tamo gde njemu najviše odgovara. I zato su odmah rekli ovo je sad vrednosno pitanje, ne glasa se o kanalizaciji, ne glasa se o kockama na Trgu Republike, nego se glasa, Bože moj, o Kosovu i Metohiji, glasa se o tome gde će ići Srbija. I tu dolazimo, ajde pa ćemo malo duže posle obrazlagati, do jednog apsurda. Da Vučić, koji je izdao sve što se moglo izdati na Kosovu i Metohiji, koji je sve prepustio, bira to za centralnu temu, jer sa druge strane ima ljude za koje će reći je ovi će priznati Kosovo, oni su za to da je Republika Srpska genocidna. Znači, bira teme koje da smo mi normalna država, nismo, i da imamo normalne medije, a nemamo, koje bi zapravo bile teme koje njemu najmanje odgovaraju. Nikiću, tvoj uvodni komentar. Što se tiče beogradskih izbora, dakle, pa u redu, možda je bila dilema da li će ih biti, da li ih neće biti. Ja se radujem što će ih biti, jer to je još jedna šansa da se Vučiću da zada zapravo udarac. Vučić je svestan da nije napravio dobar rezultat u Beogradu i on želi da proširi svoju listu. Kao što se vidi, nude mu se razni sada već poluistrošeni politički igrači. Tu je Jerković, tu je Milica Zavetnica, ali tu su još neki drugi. Doći će do većih iznenađenja, pretpostavljam da će to već nedeljama unapred se desiti. Pitanje je šta radi opozicija sad kad govorimo o postavljanju figura na tabli.
Opozicija je ta opozicija takođe može da poboljša svoj rezultat. I jedna i druga lista koja je prešla cenzus. Da ostavimo mi Glas iz naroda po strani. Srbija protiv nasilja može da poboljša svoj rezultat time što će pružiti ruku onim listama koje su ostale ispod cenzusa. Pre svega mislim na Borisa Tadića, ali takođe svoje mesto može da nađe i Srbija na zapadu. Jeste da se tu radi o promilima procentu dva, ali ovde će zaista odlučivati i tako male razlike. Novi DSS takođe može da poboljša svoju poziciju i svoj rezultat time što će pružiti ruku Dverima, time što će pružiti ruku možda još nekim manjim organizacijama, proširiti svoju listu i možda ne 5, nego dobiti 6 nešto %, možda i 7. To je način na koji opozicija može da se pripremi i da poboljša svoj rezultat uz jedan uslov da ponovo motiviše ovaj broj birača koji su joj dali poverenje u decembru 2023. godine. Znači, dva su uslova. Da se napravi tenzija kao u 17. decembra, da izađe onaj basen birača koji je izašao, to je 900 i nešto hiljada na Republici i ne znam koliko u Beogradu, ali veoma značajan broj, znači prvi put preko 30% su imali, da se poboljša, da se ne gube glasovi sa listama koje su uzaludne, koje su zaista fantomske, dakle, to mora da se isključi. I sa druge strane, takođe, red je i da ovi desničarski, opozicioni desničarski glasovi koji su se i posle 17. decembra posvedočili da su opozicioni, to se ne može reći za Zavetnike, to se može reći za DSS i za POKS, jer su ostali na ovoj strani na kojoj su, možemo o njima misliti šta god hoćemo, ali su ostali tu gde jesu, da su kalkulisali, mogli su da prave većinu u Beogradu, to nisu uradili. I njima treba uputiti savet da pronađu na ovoj strani, jer je nekoliko procenata, dakle, Narodna stranka, Dveri, ima tu još neke organizacije, to je takođe još par posto, 1-2%, ali kažem, ovo je foto finiš. Ovo je trka koju će odlučivati možda jedan mandat kao u Crnoj Gori 2020. godine. Odlučivaće se tako i dok Vučić već radi na tom svom famoznom pokretu za narod i državu, ovde opozicija takođe treba da to isprati, da pravi poteze koje će možda doneti pobedu u Beogradu. I sada Vučić namerno podiže ulog, kao što je podigao na parlamentarnim izborima, gde to nisu bili samo parlamentarni izbori, već referendum o njemu, jer je rekao, ako ja nemam većinu u Skupštini, neću biti predsednik. Sada takođe diže ulog i u Beogradu, gde kaže, jeste da se ovde radi o dozvolama za izgradnju, o parkingu, o kanalizaciji, ali Beograd je ko srpski grad, Beograd je Srbija, Beograd, Kosovo, Srebrenica, Rusija i tako dalje, sve teme koje će se, mogu reći, nametati beogradskim izborima, ali ja postavljam sledeće pitanje, šta ako na tim temama Vučić izgubi? Dakle, svi kažu, ne svi, nego narativ je takav, Vučić će zbog tih tema dobiti. Ja kažem, šta ako upravo na tim temama koje su ključne za političko rukovodstvo ove zemlje, na najklizavijem terenu, a to je Beograd, šta ako Vučić izgubi? E tu dolazi režim u još veći problem. I to je još veća šansa za nas. Ne samo što može, mislim, kad kažem nas, mislim na opozicijonu javnost, ne samo da opozicija može da dobije na Beograd, već može da zada i na ovim temama ozbiljan udarac režimu. Hajde, zastavimo sad ovde ovako. Ja ću prihvatiti ovo zapažanje Nemanjino da se definitivno polarizuje politička scena, da se ide u rovove. Na kraju krajeva Šapić je rekao da je ovo linija odbrane Srbije, a ne Beograda. Tako da, ako prihvatimo to da se sada totalno polarizovala politička scena i medijska pre nje, da li to znači onda da ti sugerišeš zapravo ovde iz ovog uvodnog izlaganja opoziciji da su jedini u potpuno jednu kolonu, ne. Da bi
Ali kako onda misliš da gađate drugo pitanje? Proširenje ove kolone i proširenje desne kolone. Dobro, ali isto, onda da uvežemo... Odlične makaze. Ali kako ćemo onda da uvežemo one teme na kojima Vučić želi da poentira? Kako može ona opozicija za koju ste obojica se složili da je etiketirana kao antisrpska, da se spočitava stav o Srebrenici, sankcije Rusije? Kako misliš da takva jedna opozicija, ukoliko se ne ujedini, ne obogati taj svoj neki portfolio tema sa ovim temama koje recimo nose DSS, POK, Dveri, Narod, na koga si tu već spominjao, kako oni mogu da izađu da se bore protiv ovakve mašinerije? Srbija protiv nasilja treba da optužuje Vučića za kriminal, za korupciju, za autokratiju. Ova lista treba da ga optužuje za tiransku deklaraciju, za briselske sporazume, za kosovsku politiku. I to je, treba da se ima jedinstven message box i bez međusobnih preklapanja na kojima će Vučić insistirati. Kada se objave rezultati, pravite vlast i upravljajte Beogradom kako treba. Bez velikih nacionalnih tema, već sa komunalnim temama. Da Beograd lepše izgleda, da se izbori sa investicionim urbanizmom, da se organizuje ta kanalizacija tamo gde treba i tako dalje. Ako Vučić nameće ove teme, a kao što je Nemanja rekao, u svakoj normalnoj zemlji on bi izgubio na tim temama, ja mislim da je Beograd klizav teren za Vučića i da je Beograd idealno mesto da se upravo i na tim temama, a treba posticati i Šapićevu nesposobnost i lošu kadrovsku politiku i očajno stanje u kome se Beograd nalazi, i to treba, ali i treba izaći na Megdan i na ovim temama sa jasnim porukama bez preklapanja. Ova lista treba da ga optužuje vrednosno, zašto je treba da ga optužuje, za autokratiju, za cenzuru, za korupciju i tako dalje, a široko polje DSS u Dverima neka ga napadaju da uzima renegate, da uzima kameleone, da je napunio svoje redove izdajnicima, da ga optužuju za Srpsku listu, za kolaboraciju sa Kurtijem i sa Tačijem, za briselske sporazume i tako dalje i tako dalje. To su makaze koje mogu Vučiću da zadaju ozbiljne probleme. Nemanja, kao prvo, da li misliš da bi ovo bila dobra strategija? I drugo, da li misliš da je ova opozicija sposobna, celokupna, i ova leva i desna, za ovakvu strategiju? Pa moramo mi... Da, slažeš njom. Da, da bismo odgovorili na ta pitanja, moramo krenuti od činjenice, od realnosti. Znači, ovo što je Dikić rekao više liči na neki spisak lepih želja, nego na ono što je realno. Ako pogledamo zašto Vučić bira te teme kao centralne teme, on ih je već izabrao i otvoreno ih je kandidovao, on to nije uradio slučajno. Jer pitanje je ko ima kapacitet da se njemu suprotstavi na tim temama i da profitira politički tako što će kruniti i njegovo biračko telo. To Srbija protiv nasilja taj kapacitet nema, a to nema ni koalicija NADA, odnosno Novi DSS i POKS. Zašto? Ko su lideri koalicije Srbija protiv nasilja? Dragan Đilas, Marinika Tepić, Radomir Lazović, Dobrica Veselinović. Dakle, to su ljudi koji su se izjasnili i po pitanju briselskog sporazuma, i po pitanju vašingtonskog sporazuma, po pitanju francusko-nemačkog plana, i po pitanju u krajnjoj liniji ove deklaracije koja je nedavno potpisana u Tirani, koja je sramna, koja je potpuno onako suprotna nacionalnim interesima Republike Srbije, jer ako vi potpišete deklaraciju u kojoj kažete da Rusija vodi agresivni rat kojim krši povelju Ujedinjenih nacija, ako vi kažete da je Vladimir Putin ratni zločinac i da treba da odgovara pred Haškim tribunalom, ako se vi obavežete na učešće u posleratnoj obnovi Ukrajine i tako dalje, pa ja ne znam na koji način je to u saglasnosti sa našim nacionalnim interesima, ako mi tražimo da upravo ta Rusija bude sila koja će štititi interese Srbije i u međunarodnoj zajednici i, što je mnogo važnije, pred Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, mi onima koji štite naše nacionalne interese decenijama kažemo vi ste ratni zločinci i vi ste agresori, a ovima koji su izvršili agresiju na Srbiju kažemo vi ste naši prijatelji. Dakle, zamislite da je Vučić
potpisao takvu deklaraciju, a da umesto Ukrajina stoji Srbija i Kosovo i Metohija. U toj deklaraciji Aleksandar Vučić kaže Krim je Ukrajina. To je jedan od delova gde kažu da su Lugansk, Donjeck, Krim delovi Ukrajine. Pa ajde nek to izgovori tamo i neka kaže da su da je Kosovo i Metohija integralni deo Republike Srbije. Ne sme. Ali je problem što ni ova druga strana koja treba da profitira politički na tome, ne sme to da izgovori. Jeste čuli jednu reč od bilo koga iz te koalicije o deklaraciji iz Tirane? Što, nisu je pročitali, ne znaju šta piše? Ne smeju. Oni obilaze Zapad i traže podršku. Da oni dođu na vlast. Ne da promene politiku koju vodi Aleksandar Vučić. Dakle, zato je to tema gde su njima zalepljene trake preko usta. Govorim u prenosnom značenju. Gde oni ne mogu da kažu, jer je njihov stav, Vučić bar krije svoju izdaju. A mnogo je prilika gde su oni rekli, je, pa mi smo za to, mi bi to potpisali. Dakle, nije Vučić lud što je izabrao te teme. Nova demokratska stranka, DSS, POKS, znači oni su bez ikakve ograde prišli toj koaliciji i rekli, mi to bezuslovno podržavamo. Vučić zna da mu je brisan prostor. Znači, ta priča treba se priključe dveri. Koje dveri? Te dveri koje su dojuče bile sa Micom Zavetnicom. Te dveri koje su pre toga bile sa Žikom Gojkovićem. Te dveri koje su pile vino sa Vučićem u Vili Bokeljka. Te dveri koje su potpisale onaj idiotski sporazum o izbornim uslovima. 2022. dajući legitimitet Aleksandru Vučiću i dajući mu praveći izborne uslove lošijim po opoziciju nego što su bili pre toga. Dakle, oni treba da nestanu, oni nisu opozicija. Oni nisu napravili jednu grešku, oni dokazuju iz godine u godinu da nisu opozicija. I te stranke koje se predstavljaju, Bože moj, kao desnica, pa oni isto ćute i o ovoj tiranskoj deklaraciji i o bilo čemu drugom. Znači, tu je potreba neko ko se nije obrukao i ko ima kredibilitet da kaže Vučiću ti si izdajnik. I to što radiš je suprotno nacionalnim interesima. Jer nikad nije sarađivao sa ovom drugom stranom. Pa Boško je bio i sa svima njima u koaliciji, sa Borisom Tadićem i Draganom Đilasom, nema s kim nije bio. I zato je kažnjen. Znači, ne možete vi podgrevati, dizati nekoga iz mrtvih nešto što je odumrlo prirodno. I taj pokušaj pravljenja koalicije Narodna stranka Dosta je bilo, pa pazite, Dveri, ne znam ni ja šta, to je pokušaj matematički da se opet napravi 3% ili više od 1% da bi se uzeli one pare od države koje se dobije ako pređete 1%. Tu nema ideološke koalicije. Pa pazite, Dosta je bilo na prethodnim, pre 2 meseca, 3 meseca, bili su zajedno na listi s Borisom Tadićem i otetim bebama i ubeđivali vas kako je to najbolja koalicija na svetu i šteta što se nisu upoznali pre 10 godina i kako je to na duge staze. To sve jednokratni projekti koje podržava režim Aleksandra Vučića. Je li njihova uloga opet da uzmu 1, 1,5, 2% i da na taj način olakšaju njemu posao kao što mu je u krajnjoj liniji posao olakšao Nestorović sa ovim što je on uradio. Moramo jednom krenuti da govorimo istinu ljudima. Ne da se dodvoravamo, ne da ih obmanjujemo, ne da lažemo. Da kažemo onako kako stvari stoje. I Dikić mora pazi kad govori. Prvo ne sme govori, ne znam šta je message box. Znači, mi se obraćamo ovde srpskom narodu. Druga stvar. Koji zna engleski? Kaže, treba Vučića optuživati. Ja Vučića neću da optužujem ni za šta. Vučić je optužnicu protiv sebe sam napisao. Ja samo ukazujem na činjenice da je njegova vlast izdajnička, to nije neki arhaični termin, to je zakonski termin. Nije, kako zakonski? Pa lepo zakonski, pa postoji krivično delo vele izdaje, tako zakonski. Koji član? Znači, nije to pitanje arhaično, ajde da mi kažemo, on je izdajnik, volimo... A baš bih volao da znam koji član krivičnog zakona. Evo, naći ti Dikić,
Mene ti sad malo iznenađuješ, moram da priznam da ti to nisi... Zato što znam da su pokrenuli inicijativu da se izdaje kriminalizuju. Postoji jedna, no nije tačno, pa to je kriminalizovano, postoji jedna glava u krivičnom zakoniku, dobro, veoma ozbiljnih dela protiv države. Dobro. To su veoma ozbiljna krivična dela. Se kvalifikovane kao izdaja. Pa naravno. Evo, proverite, dragi gledalci. Naravno, gledalci, kao vele izdaje. Proverite. Da li je izdaja kao pojam deo naše krivične zakonodavstva? Ja kao lekar... Treba ukazivati na kriminal. Treba ukazivati na korupciju. Treba ukazivati... Pa ljudi, pogledajte koliko je očiglednih primera. Opozicija se bavi glupostima. Znači oni se bave tim da li će da izađu ili neće da izađu 28. aprila. Vučiću idealno da se oni time bave još mesec dana. To su gluposti. Dok Vučić okuplja... Dok Vučić ide sa konkretnom kampanjom s kojom nije stao ni 18. decembra, ni 19. ni 20. ni 21. ni jedan dan nije stao. O Expo, o Napretku, o ne znam ni ja čemu. Znači on je non stop u kampanji. Opozicija kad kaže Dikić da ostvari bolji rezultat, prvo mora da shvati da mora mnogo da radi da bi ponovila rezultat od 17. decembra. Znači ti misliš da su oni sada okrenjeni u ovom momentu? Ja znam da opozicija mora mnogo da radi da bi zadržala taj rezultat, a mora da radi danonoćno i to veoma pametno da bi taj rezultat popravila. Oko nas je mnogo toga što se nikome normalnom u Srbiji ne sviđa. A ste svi mi znamo da je Nikola Petrović, Vučićev kum, kad je slupao Meklarena, znači vozilo koje košta 100.000 evra, da je čovek bio pod uticajem droge, je li objavljeno to javno, jer smo videli izveštaj policije koja ga je testirala i koja je utvrdila da je pod uticajem opojnih droga, konkretno kokaina, i da je pod uticajem alkohola. Pa je ona žena, policajac, koja je uhapšena zbog toga što je javnosti učinila dostupnim taj izveštaj, protiv nje je vođen krivični postupak. Mi sad vidimo da on niti je bio drogiran, niti je bio pijan. Pa zašto sude onda, razumete? Mnogo je toga na šta se može ukazati i na nacionalnom nivou, jer Vučićeva politika je podjednako katastrofalna. I na nacionalnom nivou, to je poraz sa porazom, ali i kada pogledate lokalne samouprave. Mnogo je toga, znači pregrš tema, opozicija može da bombarduje, da šamara sa svake strane, ali... Opozicija koja, kao prvo, sme da mu se suprotstavi, i drugo, opozicija koja može da kandiduje politiku drugačiju od Vučićeve, ali drugačiju u smislu bolju politiku od njegove. Ne da kaže mi ćemo brže to da radimo, da kaže mi smo protiv ovoga. Dobro, ajde ako pođemo sad da izvučemo neki zaključak iz ovog Nemanjinog izlaganja, da li se slažeš da prvo opozicija lenja, odnosno da ne radi danonoćno? Ja pozivam da opozicija radi danonoćno. Dobro. Od, u roku od odmora. Da li je sad radila ova prethodna period? Da li je pametna, odnosno... Šta god da su radili, kako god da su radili, pozivam ih da od sada, ako nisu, rade danonoćno, da bi poboljšali ovaj rezultat. To je moja poruka. A da li se slažeš sa ovim što je Nemanja sugerisao negde u svom izlaganju da ona bira, da, mislim, opozicija bira neke, ajde, uslovno rečeno, trule teme, teme koje ne okupiraju pažnju javnosti? Na svim temama treba insistirati tamo gde je moguće poentirati. Rekao sam, čak i ove teme koje Vučić nameće, postoji mehanizam gde on može da izgubi. Ko šta treba da radi. Što se tiče Tiranske deklaracije, ako možemo i toga da se dohvatimo, ja mislim da je opozicija druga koja treba da reaguje na to. A ko je prvi koji treba da reaguje na to? Ja mislim da je prvi ruski ambasador. Je li uputio neku protestnu notu svom dragom drugu sa kojim ispija čaj u ambasadi i u ruskom domu? Je li ruski ambasador se oglasio i tamo piše ničim izazvan? Voli Vučić da obavesti ruskog ambasadora o sastancima, ali nema nikako sada se lađu da mu preda Tiransku deklaraciju. Je li ima reakcija ruskog ambasadora, pošto se njegova zemlja optužuje ne samo da je vodi agresivan rat, nego da čini ratne zločine
i da je nelegalno anektirala ne samo ove četiri oblasti, nego i Krim, i možda, ne znam da li se može shvatiti, da će biti optužena da će platiti reparacije. Da, samo jedna stvar, znači, da se Ukrajina obnovi. Agresivnog rata je zločin protiv mira. Protiv mira. To je najteži zločin u međunarodnom pravu. Da. A onda prirodno kad kažu da odgovorni moraju za to da odgovaraju krivično, da se misli na Putina. Pa i Putina, i Medvedeva, i Vučić, Lavrova. Da, sada Vučić na onoj svojoj tabeli kaže pod jedan pritisak Zapada, pod dva priznanje Kosova, pod tri marionetska vlada. Pod jedan, ako on, pod tri, krenimo od kraja, ako on nije marioneta, ako vodi nezavisnu politiku, šta će on na samitu Jugoistočna Evropa-Ukrajina? Što ne napravi samit Jugoistočna Evropa-Rusija? Ili što ne napravi samit... Jugoistočna Evropa-Srbija? Jugoistočna Evropa-Srbija... Da vidimo šta je sa ratnom reparacijom za zločin NATO pakta. Jesmo li mi onda, jel on vodi, jel on marioneta onda? Evo, kad se za NATO pakta, ovo moramo pročitati, ovaj osmi član koji niste ni jedni drugi spomenuli, kaže u potpunosti podržavamo pravo Ukrajine da izabere sopstvene bezbednosne aranžmane. Saveznici u NATO zemlje, kandidati pohvaljuju korak i preduzete ka njenom budućem članstvu u NATO i podržavaju Ukrajinu da postane. Nek se oglasi ruski ambasador, da li je u ruskom interesu ili ne. Ja vam tvrdim da je Aleksandar Vučić verovatno u dogovoru sa ruskim ambasadorom, da li ovo može da potpiše i da bude deklarativno za to ili ne, ja mislim da to u dogovoru. Jer da nije u dogovoru, mi bismo imali reakciju ruske diplomatije. Jer ako nemate reakciju na ovo ruske diplomatije, onda je ruska diplomatija Mickey Mouse diplomatija, a ja tvrdim da nije. Ja tvrdim da nije. Ja tvrdim da i pored ovoga, dobro, da će Rusi ponovo podržati Aleksandra Vučića. Kroz strah obojene revolucije, kroz ordenje Vulinima i ostalim u bezbednostnom prstenu, ja opet tvrdim da će Rusi to podržati. Svidelo se nekome ili ne? Jer ovo je direktan atak na ruske interese, a Rusi ćute. Pa šta je onda to što on ima nudi da bi oni ćutali i da bi podržavali da njegovu politiku? E pa to je pitanje ne samo za njega, nego je i pitanje za one koji se pozivaju na Ruse. Oni koji se pozivaju na Ruse i one koji sa ovom drugom opozicijom neće, jer će to baš ta opozicija uvesti sankcije Rusiji, izvesti obojenu revoluciju, uvesti Srbiju u NATO, priznati Kosovo i tako dalje i tako dalje. Ajte vi na prvom koraku prvo iskritikujte rusku diplomatiju, iskritikujte Vučića ili se odrecite maligno ruskog uticaja, vidite da Rusi drže Vučića kao marionetu, kao što ga drži i Zapad, i ajmo da krenemo nekim novim putem da sarađuju jedna i druga strana na temama kojima se same nude. Napravite od Beograda normalno mesto za život, a napravite od Beograda pre svega Vučić free zonu, prvu slobodnu zonu od Vučića u Srbiji, pa ćemo onda oslobađati lakše i ostatak Srbije. Pravimo ovde kraću pauzu. Poštovani gledalci, ostanite uz nas, kraći blok reklama, pa nastavak emisije. Ponovo smo u studiju emisije Bez pardona, nastavljamo ovaj kolegijum. Nemanja, da li bih teo da se osvrneš na ovo Dikićev, na ovaj Dikićev zaključak iz prvog dela emisije? Pazite, činjenica je da je to potpuno suprotno i ruskim nacionalnim interesima i da je to potpuno suprotno srpskim nacionalnim interesima. I naravno da to jeste jedan ozbiljan šamar i za rusku diplomatiju. I nemojte misliti da je njima prijatno da u krajnjoj liniji zemlja koju su oni podržavali decenijama, čuvajući naš suverenitet i teritorijalni integritet, sada ne priznaje teritorijalni integritet Ruske Federacije. Pazite, u skladu sa Ustavom Ruske Federacije, Krim je Rusija, Donjeck je Rusija, Lugansk je Rusija. Prema tome, Srbiju je Vučić doveo jednu šizofrenu situaciju. Da očekujemo od Rusije da brani naš teritorijalni integritet i suverenitet, a da on istovremeno ne priznaje teritorijalnu celovitost Ruske Federacije. To je potpuno suludo. E sad, Rusi su realno u nezgodnoj situaciji, jer vi imate alternativu koja se nameće, koja je otvoreno prozapadna i koja kaže odmah sankcije Rusiji, odmah prekid apsolutno svih odnosa i neka ozbiljnija akcija protiv Vučićevog režima, iako tu više podrške nema, a to ću vam i dokazati, bi dalje narušavala
njihovu međunarodnu poziciju i njihove interese. E sad, pre nekoliko dana je Christopher Hill rekao kako Vučić radi odlične stvari za Ukrajinu. Možda on to radi drugačije, možda on priča jedno, a radi drugo, ali on kaže, pustite ga, neka priča šta god hoće. On je bukvalno to čovjek rekao. Nek priča šta hoće, dogodi ispunjava ono što nama treba. Dakle, Srbija nije neutralna, to je proklamovana politika Srbije. Politička i vojna neutralnost. Nema vojne neutralnosti. Ako vi snabdevate Ukrajinu artiljerijskim granatama, on se i sad i u Tirani obavezao da će isporučivati svakog meseca veliku količinu artiljerijskih granata. Jer to NATO pakt ne može, ukrajinska vojska je u većem delu oslonjena na te kalibre istočnog bloka, znači Rusija, Srbija i tako dalje. Zapad ne može to proizvesti, oni su proizvodili granate, nije bitno, municiju bilo koje vrste u skladu sa svojim kalibrima. I njima je to potrebno. Kaže između ostalo gospodin Hill da se Vučić u zadnjih godinu dana 8 puta sastao sa Zelenskim. Ja to nisam brojao, ali sam siguran da to Christopher Hill zna mnogo bolje nego vi ili bilo ko od naših gledalaca. Sećate li se Vučića kako se do pre 2 godine hvalio da se, ne znam, 17-18 puta, koliko već beše, sastao sa Putinom? Mi znamo za ono... Putina više ne pominje. Nema više sastanaka ni sa Lavrovim, nema više sastanaka s bilo kim. A Putin, pa on se nedavno se Vučić pravdao, kaže, ja nisam video Putina duže od 2 godine, ja sam, kaže, jednom, ali slučajno, na onome sastanku u Kini. Gde je pucao od samopouzdanja. Pazite, on se pravda da je slučajno bio s njim u istoj prostoriji. A 8 puta za godinu dana sa Zelenskim. Prema tome, treba o tome govoriti. Ali ajde opet šta imamo problem. Vi imate režimske medije. To je RTS, Pink, Happy, Prva, B92, režimske i sve lokalne televizije, osim KTV televizije. Imate navodno slobodne medije, opozicijane. N1 i Nova S. Pa evo, što oni ne pozovu mene, ako drugi nemaju hrabrosti da ovo kažu građanima, da objasne štetočinsku ulogu Aleksandra Vučića. Ali oni to ne žele. Dakle, oni bi da pobede, kao što bi i prozapadna opozicija navodno da pobedi, ali na način na koji oni hoće, promovišući kandidate koji oni hoće, a narod neće, i promovišući politiku koju oni hoće, a narod neće. Tako Vučić ne može se pobediti. Znači, jasno je, mi smo ovde sad svesni svi koliko prostora postoji da Vučiću se nanese politička šteta, da mu se krune glasovi. Ali to ti mediji koji su navodno opozicioni ne žele. Ja mislim da i zbog toga, između ostalog, vrednost KTV televizije veća iz dana u dan, jer je ovo i dalje, pazite, ljudi, takva oaza slobode, gde gostuju i taj Đilas i ta Marinika i svi drugi iz opozicije, mi da imamo takvu situaciju, na N1 i na Novoj, pa znate kakav bi vetar u leđa dobila ta borba protiv Vučića. Da može pola Srbije koje oni pokrivaju da čuje sve ovo. A ja razumem što Vučićevo izda i ćute Pink i RTS i Happy. A što ćuti ljudi te televizije koje su kao opozicione? Pa ta deklaracija u Tirani nije dovoljno važna? Jel nije moglo? Pa evo, pozovite nekoga ko će kritikovati, pozovite nekoga ko će to hvaliti. Ali napravite tu emisiju. Oni to ne žele. Sam je pao. I to je ona priča o agendama koje se poklapaju u 90%. Kad je Kosovo i Metohija, pa istu agendu ima jedna i druga strana. Kad je Evropska unija, istu agendu i jedna i druga strana. Oni se razlikuju u tome što jedni kažu da na vlasti bude Vučić i Ana Brnabić, a drugi kažu nek bude Đilas
i Marinika Tepić. Ne dovezat ćeš se samo da prokomentarišem ovo. Zaista sam primetio, pošto kada je bilo to aktuelno, ova mi snimamo svaki dan bez pardona i onda moramo da težimo tome da budemo aktuelni. Ja uvek pratim ove izveštaje, priloge iz one emisije Među nama, ne znam, tih popodnevnih emisija, N1 dan i tako dalje, na YouTube-u pre nego što se spremam. I primetio sam da ni jedan ni druga televizija nisu posvetili uopšte dužnu pažnju, recimo, Tiranskoj deklaraciji. Ni reč. Znači, minimalno. To su neki prilozi od po 5-6 minuta, potpuno nedostojni. Ali bez kritičkog tona. Apsolutno. I bez ozbiljne analize. I samo sa sagovornikom koji protežira članstvo NATO partiju. Tako je. I šta je još jedna? Evo samo ovo da napravim još jednu digresiju. To je deklaracija koja možda i nije toliko obavezujuća. Ne znam kako je obavezujuća. Apsolutno je. Ali samo jednu stvar. Znači, to povodom, znači kad Srbija podržava širenje NATO pakta na granice Rusije. Pazite, na početku deklaracije se govori o međunarodnom miru. Pa zamislite vi da Rusija dođe u Meksiku i da tu postavi svoje balističke rakete. Mi se sećamo svi, odnosno znamo, o kubanskoj krizi kada je bilo moguće postavljanje ruskih projektila na teritoriju Kube. Pa tad je maltene došlo do drugog, odnosno do trećeg svetskog rata. Ali šta je tu još bitnije? Pošto smo mi kao Srbija navodno neutralni vojno, ljudi, jel vi mislite da bi razmišljao NATO o Ukrajini da nije prethodno instalirao ovde marionetsku vladu u Srbiji? Jedino što ne mogu sad otvoreno da nam kažu, ali oni otvoreno pohvaljuju naš napredak. Pa ste, mi se usaglašavamo. Mi, kad kažemo mi, nažalost, Srbija doprinosi ratnim naporima NATO pakta i Ukrajine. Srbija je poslala i šalje stotine hiljada granata koje ubijaju ruske vojnike, koje ubijaju civile na teritoriji Ruske Federacije. Dakle, Srbija se u tišini priključila ratu NATO pakta protiv Ruske Federacije. I mi očekujemo pomoć. Mi kažemo, nisu nam Rusi pomogli kad su trebali. Pa ljudi, više oni osnova imaju razloga da nas bombarduju nego što je NATO pakt imao kad je bombardovao Srbiju. Jesu mi, činjenica je takva. Evo ovako, Srbija, pošto je jednom rečeno da je Srbija vojno i politički neutralna, Srbija nije politički neutralna, Srbija je na putu ka Evropskoj uniji, zato se u predsjedništvu i nalazi zastava Evropske unije. Srbija je odabrala put evrointegracije i to potvrđuje iz izbora. Nije ga odabrala. To pitanje nikad nije postavljeno. Stalno se postavlja. Ma nije nikad postavljeno. Stalno se postavlja. Evo nek naprave referendum pa da vidimo kako će proći. Referendum nije jedini način izjašnjavanja. Znači, vi imate stranke koje se deklarišu da će nastaviti i one stranke koje će odustati od tog puta. Ko nije za Evropsku uniju, ja molim vas, glasite. Da li je Vučić proevropska stranka, SNS? Deklarativno da. Upravo sam hteo na to da se nadovežem. Vučić će deklarativno biti za bilo šta. Vučić će sutra moći da bude deklarativno i za Euroaziju. Vučić je se pretvorio u takvog političkog manipulatora da će on, mislim da i stranci već znaju, zato mu Rusi možda ovo i ne zameraju, da je on deklarativno za sve ovo. Da li će to nešto, da li on deklarativno podržava granice Ukrajine, on deklarativno će, pazite, on govori nekom drugom da je marioneta. Ali oružje isporučuje samo jednoj strani. Ali, ko zna da li tajno isporučuje i drugo? I potpisuje deklaracije koje mu osuđuje samo jednu stranu. A sa drugom stranom potpisuje tajne ugovore da će se boriti protiv obojenih revolucija i protiv onih migranata, odnosno kojih emigranata koji rade protiv ruskih interesa. Gde je taj ugovor? Vulin neka pokaže. Dakle, on je deklarativno, kaže, pazi, nije marionete, on optužuje druge da će biti marionete, a on stavlja, deklarativno, sve deklarativno, on stavlja deklarativno Srbiju u poziciju da ona, po nalogu ukrajinskog tužilaštva, može da hapsi ljude koji su optuženi za ratne zločine. Znači, to vam je, kad već su im puna usta 1914. godine, to je zapravo htela da radi Austro-Ugarska, da srpski, zajedno sa austro-ugarskim organima, hapsi sve one koji su krivi za vidovdanski atentat. Ukrajina, ako podigne optužnicu, na primer, protiv nekih srpskih vojnika koji su se ovde vratili, a bili u Donbasu, Srbija će biti i optuženi za ratne zločine, Srbija će biti obavezna, makar sada deklarativno, a možda će to biti... Je deklarativno doneti i zakon. Okej,
okej, da, ali kažem, ti ljudi nisu optuženi za ratne zločine, nego su optuženi da su učestvovali... Ne, samo učešće je kriminalizovano u Srbiji, promenjen je zakon. Ali u većini slučajeva su uslovne kazne dobili. A sada će biti možda i moguće da budu krivično gonjeni, ne da je možda da budu i ekstradirani. Ekstradirani, da se vrši ekstradicija tih lica u Ukrajinu. Toliko o tome. Ali vrlo je interesantno da svi ovi koji se sada šlihtaju Vučiću i koji prelaze Rubikon i prelaze na njegovu stranu su direktno ili indirektno imali kontakte sa Rusima. Milica Zavetnica sa Zaharovom, Jerković je bio u Moskvi. I baš, gle čuda, Jerković želi da pravi vlast sa Vučićem i pazi, gledaj čuda, Milica Zavetica hoće da ide u pokret za državu i narod. Jel sad nesporno da je država organizovala taj susret Bošku i Milici da bi im digla? Ali ja sada pozivam, znači, pošto su se Dveri distancirale od svega toga. Nisu, jeste čuli jednu osuđujuću izjavu od njih? Onda pozivam da se nijednu. Pozivam da se distanciraju. Ja mislim da su se distancirali time što sada traže druge partnere. Shvatili su grešku, bili su oni sa Nestorovićem, Nestorović vidimo gdje. Bili su sa Zavetnicom, bili su sa Žikom Gojkovićem, bili sa Radulovićem. Dakle, ja ne mogu da... A to je onda dokaz da ti ljudi o politici u najmanju ruku ne znaju ništa. Hajmo, ovo im je prilika, pošto sada slave rođendan 25 godina, ovo im je prilika da u poslednjem činu naprave taj iskorak po kome će možda biti upamćeni. Dakle, da oni pomognu da jedna lista napravi bolji rezultat, da dobije možda par odbornika više koje će načiniti promenu. Dučić kaže da čak i oni loši ljudi koji su radili loše u životu kada je na ispitu, na životnom ispitu, ako napravi dobru odluku, njihov život će se ceniti po toj dobroj odluci. Dakle, zašto ovo govorim? Zato što je ovo jedna vrsta totalnog političkog rata. Ovde treba sve iskoristiti, svaki glas treba iskoristiti, svaku javnu ličnost treba upotrebiti u kampanju, naravno, svojevoljno. Treba upotrebiti i međunarodni faktor, i Evropski parlament, i OEBS, i ODIR. Ne treba se samo na to oslanjati, ali treba upotrebiti i to, međunarodno delegitimizovati Vučića i ogoliti ga kao autokratu, kao čoveka koji organizuje neregularne izbore. Sve treba upotrebiti da bi se ostvarila ta pobeda koju iščekujemo još od 2000, ne znam koje, 20. 17. i tako dalje. Treba raditi, 14. je Đilas smenjen, znači mislim na Beograd, treba raditi na tome. Kasno je, Nemanja, da ti sada kreneš u stvaranje svoje organizacije, da uzmeš birače i Dveri, razočarane i Dveri, i Zavetnika i tako dalje i tako dalje. Kasno sam ih već uzeo. Pa, u redu. Hoćeš li nastupiti 28. aprila na izborima? Eto, nešto da ostavimo i za krajem. Hajde, da ostavimo. Ali samo malo. Ja svesrdno podržavam to. Strah, naravno ne samostalno, jer u strahu da ne pređeš cenzus, ali kažem, treba ukrupniti ove dve linije koje su pokazale da su protiv Vučića. Treba uzeti razočarane glasače i Mi glas iz naroda i Zavetnika i drugih organizacija, napraviti većinu u Beogradu, napraviti Beograd Vučić free zonom i onda krenuti u oslobađanje Srbije. Ali evo, gledaj sad, ti bolje znaš nego nas dvojica, s obzirom na to da radiš jako dugo ove emisije, da emisije kada televizije neretko i seckaju i prenose vesti iz njih, ti si imao više tih ekskluzive iz razgovora s svojim gostima. Zar ne misliš da će sada neki od ovih medija režimskih moći da iseče, a neretko to rade pogotovo i u ovom studiju, iseći recimo cijelo ovo tvoje izlaganje i staviti ga u prilog toj njihovoj totalnoj, ne znam, polarizaciji o kojoj se govori, u ujedinjenju i reći, evo pogledajte, poziva čovek, doktor, ustaša, ovako. Ja ne pozivam, slobodno, ne kažu što god hoću, ja ne pozivam, ja dajem dijagnozu. Dakle, ja ne stvaram tu situaciju, ja konstatujem tu situaciju. Srbija jeste polarizovano društvo. Glavni krivac za ovakav stepen polarizacije jeste Aleksandar Vučić. On ide na to. Kad god je bio na vlasti, Srbija je bila raspolućena.
on ide na to i on jedino što zna da proizvodi jeste da proizvodi neprijatelje i da satira neprijatelje, da ih dehumanizuje. Tako je radio i 99. godine, tako radi i sada. Isti metod vlasti, on je sličan, ne znam, Miloševiću, samo sa boljim geopolitičkim potezima i sa blagoslovom i zapada i istoka. Mi smo u 99. godini i opozicija, tu se slažem, treba danonoćno da radi, kao što je opozicija 99. i 2000. danonoćno radila, prolazila kroz teška iskušenja i donela slobodu 2000. godine. E, sad je to upitno, sad će da ti ispočitaju ovi koji bi se možda složili do jednog momenta sa tobom, a to je taj moment kada se potegne to simboličko sećanje na 5. oktobar, pošto si upravo rekao... Ja sam se setio 24. septembra, tu smo pobedili. Dobro, ajde da budemo... To što oni nisu priznali, primorali su nas da ih nateramo da priznaju. A 24. septembra mi smo uzeli Beograd bez i jednog odbornika SPS-a. Uzeli smo pokrajinu sa dva odbornika SPS-a i šta smo još, Saveznu skupštinu, tu smo morali SNP da zovemo. Ali Narodnu banku bez jednog odbornika iz Makaošnikova. Bez jednog opaljenog metka smo uzeli i Carinu i Narodnu banku. Ali isto tako taj DOS je, hoću samo da ovo dopunim pa da vidim da li ima nešto Dikić da kaže na to. Dakle, činjenica se bude ta, i sada se postrekuje ta sećanje na 5. oktobar, da. Pogotovo kod onih birača koji su dosta privrženi izbornom ciklusu. Osmeh na licu odmah, da. Jasno, ali taj 5. oktobar se ispostavio, odnosno ispostaviće se, nije done u potpunosti ono što je narod očekivao, prevashodno na toj političkoj strani, dakle DOS-a, koji se manje više raspao nedugo posle toga. Zar ne misliš da je sada, ako bi opozicija posezala za tom retorikom, poistovećivanja sa 5. oktobrom, poistovećivanja sa tim 90. godinama, da se tu gube teme, ostaju u magli teme na kojima bi mogao Vučić se udara i da se ide na tu promociju neke politike drugačije od Vučića. Jer šta se dobija tim Danilo, što se... Danilo, kaži mi, da li više voliš slobodu ili efikasnost? A zašto ne jedno i drugo? Vrlo, vrlo retko možeš da imaš i jedno i drugo. Nismo na tom nivou gde bismo mogli da imamo jedno i drugo. Znači, na početku moraš da biraš ili jedno ili drugo. Šta biraš? Ali kako da budemo slobodni ako smo razjedinjeni oko svih tačaka ujedinjeni? Upravo to, sloboda donosi razjedinjenost. U toj slobodi radikali su posle dve godine postali najjača stranka u Srbiji, je li tako? U decembru 2003. godine. Znači, 2001. godine je Đinđić uzeo vlast. Hoćeš kažeš da je... Nije tačno, za 5. oktobra. Postoje premijer. Postoje premijer u januaru 2001. godine. U decembru 2003. godine, znači, pluralizam, različitost, to donosi sloboda. Ako su svi unisoni, ako smo svi postavljeni, to jeste efikasno. To jeste efikasno. Ali tu nemaš slobodu. Najbolje je, postoje moderna društva, napredna društva koji imaju i jedno i drugo. Mi, znači, šta je failo? A ko ti garantuje će biti slobode ukoliko ova opozicija ovako kako je? Ja ti garantujem da će biti veća sloboda nego što je sada. Sloboda medija, zasigurno. Veća sloboda kad padne Vučić nego sada. Znači, ti ne misliš? Ajde da se setimo. Mislim, ja ne mogu baš da se setim, ali znam, zato što pričam, recimo, razgovaram sa mojim dedom koji je, ostrašćeni fan i Šešelja, i Vučića, i Slobe, prevashodno Slobe, i činjenica je da je tada, kada je, bar meni kažu, pričam i sa svojim ocem, kada je pao Sloba, da su preuzeli, da je opozicija preuzela sve i da su počeli medijski narativ potpuno protiv Slobodana Miloševića, ali eto, na primjeru mog deda i mnogih drugih, ostali su dosledni toj priči i ostali su da glasaju do dana današnjeg za takve opcije. U redu, on ima pravo na to. Ali smo saznali od Slobodana Miloševića ono što je trebalo da saznamo. I Ivana Stambolića smo našli u kreču, i našli smo one šlepere u kod Kladova, i našli smo masovne grobnice u Batajnici, i našli smo sve šta je radio i sa Erdemovićem, i šta je sve potpisivo, i tako dalje, i tako dalje. Tako ćemo i kad padne Vučić, tim ljudima, poput tvog dede, mnogih baba, deda i kupljenih ljudi, tako ćemo kad dođe sloboda sa javnog servisa govoriti šta je radio Vučić. Pa će se onda oni žaliti, ja opozicija je preuzela sve, zamislite sada pljuju Vučića.
Pa ne, mi samo govorimo šta je on radio i zašto je on kriv. Zamislite da neko tamo iz Surdulice, iz Karavukova, čuje šta je Vučić ovako potpisao, šta su njegovi ljudi radili, šta mu je kum radio sa kokainom, sa McLarenom, šta mu je, ne znam ni ja, šta su mu drugi iz njegovog okruženja radili, kakav će to šok za njih da bude, pošto to nisu uspjeli da čuju. I šta mi zbog tih nežnih duša treba da kažemo, ne, mi time nećemo da se bavimo, nećemo imati slobodu medija, nego ćemo raditi šta konkretno? Ne, kad dođe sloboda, onda onaj i ko vlada tada, ali i ko je vladao, treba da snosi istorijsku odgovornost. To je sloboda medija, ja ti garantujem. Znači, ne može da ne bude veće slobode, jer zapravo kad si ti sve na jednu televiziju, Nemanja je rekla, jedina naša televizija. Pa ne može da ne bude znači, veće slobode kad Vučić znači, padne. Znači, misliš da će televizije poput NOVS da bude jednom procvetaju sa ljudima? Ne, mislim da će se više televizija boriti za nacionalnu frekvenciju. Neće biti dogovoreno. Neće svi... Pitanje je zašto u ovom trenutku nema te slobode koju navodno propagiraju. Zašto je nema kod njih? Zato što je rat. Ono što traže za RTS, zašto... Ne, dozvoli. U ratu nema slobode. Hajde ovako, molim. Rat je. To su gluposti. Znači ovako. Ovde postoji sloboda na KTV televiziji. Postoji. Znači, kakvom ratu pričam? Nek prvo u svom dvorištu sprovedu ono što traže za Pink, za RTS, za Happy, za Prvu i tako dalje. Krajnje jednostavno. Krajnje jednostavno. Znači, to se može ako postoji volja. Nema volje. To je to. Onda nemojte pričamo o ratu ili o slobodi. Nema, kako da kažem, kad je u pitanju rat... Znači, ovo je totalni politički rat koji je objavio Aleksandar Vučić, ne mi, koji je objavio Aleksandar Vučić. Na toj N1, znači, na toj novoj S kod Olje Bećković, pardon, je Aleksandar Vučić bio 2016. godine posljednji put. Koliko je puta bila Mica zavetnica? Bila je, polako. Koliko Govorim puta? Sad o Aleksandru Vučiću. Tada ti nisi mogao na Pinku da vidiš, na primjer, predsjednika Demokratske stranke. Njegovi mediji su prvi podvukli crvenu liniju i rekli mi se stavljamo u službu Aleksandra Vučića i demonizujemo i Sašu Jankovića, i Đilasa, i Šutanovca, i Bojana Pajtića. Demonizujemo. Malo smo pobegli. A imaš Aleksandra Vučića na opozicionim medijima. E pa kada ti zavodiš ratna pravila, moraš da imaš adekvatan odgovor. Ja nisam za to da sada ni jedan naprednjak, naprotiv, naprednjacima je zabranjeno da dolazi na tim medijima, imaju direktivu. Pa kao što imaju direktivu da ne dolaze kod nas. Oni su objavili totalni rat i zato što u ratu ne ideš na neprijateljsku teritoriju. Tako oni smatraju i ovu televiziju i ove pomenute televizije kao neprijateljsku teritoriju. U ratu, a ovo je kao što se mora danonoćno raditi, mora se, što bi, ko je to rekao, preći na ratnu privredu. Znači, mora se preći na ratni način razmišljanja i u predizbornoj kampanji. Mora se biti vrlo pažljiv, mora se gađati u metu, mora se štedeti municija i mora se krešendo imati tačno predizbornu tišinu da bi se što veći efekat ostvario. Da ste vi najmanje čini da smo mi u ratnom političkom stanju? Pa ja ne mogu ovde složim ni oko čega. Svajem što je Dikić rekao, mislim, meni je to potpuno besmisleno. Kao prvo, ja ne mislim imao konkretno televizija, ni onda je u ratu sa Vučićem, jer oni njemu nikakvu političku štetu ne nanose. Da su u iskrenom ratu, oni bi njemu nanosili političku štetu, tako što bi, kao prvo, otvorili svoju televiziju, da može da dođe neko ko će nešto reći u skladu, što nije u skladu sa njihovom agendom i onim što oni misle. Niko ne može, da li može neko kaže sad da je to objektivna televizija koja nema svoj stav? Potpuno jasno da nije. Ili jeste, Dikić? Pa jeste, sve televizije imaju uređivačku politiku. Ako su oni navodno u ratu sa Vučićem... Ali nisu na nacionalnoj frekvenciji. Dozvoli, jesu li u ratu... Pa su pravili onaj vladar, dokumentarac, koga je potreso toliko, koga je Vučić... Nikakvu političku štetu mu sa tom glupošću od dokumentarca naneli nisu. Dali su mu mnogo municije da on izigrava žrtvu, a nisu ga ni okrnjili, jedan glas mu nisu uzeli, je li činjenica? To stoji. Čemu pričamo onda? Trude se ljudi, ali ne uspevaju. A ne znaju. I ne znaju. A ne znaju. I ne znaju. E sad, ajmo ovako. Kaže malo pre Dikić, da li ću ja da učestvujem na izbori? Da. I kaže, kasno je za mene. Pošto kaže, možda neću preći. Ne, mislim da je kasno za kampanju. Za kampanju, da. Pošto kaže, možda neću preći cenzus.
Ja vas pitam ko je taj. Da se plašim toga. E, aj sad ja bih molio, ako mogu, Bože, mislim da je ovo veoma važan deo emisije, pažljivo, da bi ljudi shvatili što ću kažem, da to bude bez prekidanja. Ajde da vidimo ko je taj ko u Srbiji određuje ko prelazi cenzus, a ko ne. Da li to određuje Pink i RTS ili to određuju N1 i Nova? Ako pričamo o slobodi izbora i o tome da se moraju otvoriti televizije neko vreme pre izbora da bi se moglo govoriti o iole poštenim uslovima, onda to treba da urade jedni i drugi. U zadnje dve godine, ja sam nekoliko puta bio na televiziji Nova S, na N1 nisam bio ni jednom. Dve godine. A vi znate koliko je bilo veoma važnih stvari koje smo radili i akcija kojima smo nanosili izuzetnu štetu režimu Aleksandra Vučića. Sva ostala opozicija da se skupi nisu uradili toliko koliko sam uradio ja i koliko je uradio moj pokret. Uz veoma ograničena sredstva. Da imamo veće medijske resurse, da oni iskreno hoće da se bore protiv Vučića, oni bi dali malo prostora, bacili bi neku mrvicu. Da bi rekli, ne možeš da budeš baš nikad za dve godine. Aj dođi jednom mesečno, aj dođi jednom nedeljno. Pa neka građani onda čuju i da vidimo da li ćeš ti naneti neku štetu režimu Aleksandra Vučića. Ako želimo da se nešto nakon ovih izbora promeni, svi politički akteri od tog Đilasa i Marinike koje ja kritikujem i od toga neću da odustane, pa preko N1 i Nove, moraju da kažu da li im je draže da zadrže status quo i da ne otvore ni malo medijskog prostora ili žele da taj prostor malo otvore, pa da onda sutra možda slave pobedu protiv Vučićevog režima. Ja možda nemam najveći medijski prostor, daleko od toga. Ja nemam sigurno najviše para, niti mogu se merim sa tim, ni s ovim prozapadnim, ni s ovim Vučićevim. Ali imam nešto što nemaju ni jedni ni drugi. A to je kredibilitet. To je činjenica da se nisam savio levo-desno, nego se držim svojih ubeđenja i imam kredibilitet da se suprotstavim Aleksandru Vučiću i da kažem tvoja politika je katastrofalno loša, šteta nacionalnim interesima Srbije je ogromna, a da on ne može da mi kaže pa ti si još gori. On bira te teme, jer mu je lako da kaže pa evo ima neka Marinika koja je gora, evo ima neki Radomir Lazović koji je gori, evo ima neki Dobrica Veselinović koji je gori. E sad, ja znam da će se dići kosa na glavi i Đilasu i Mariniki, ali me baš briga. I ovima na N1 za koje govorim istinu. Ali ako je to što kažem istinu i što očigledno čak i Dikiću, cena za to da ne idem na taj N1, po čemu je razlika između njih i RTS? Pa ja da hoću govorim lepo o Vučiću i o RTS-u i o Pinku, pa mene bi zvali i tamo. Onda ljudi nema principijelne razlike. Ako želimo promenu, da moramo biti pošteni i reći ne mogu da pobedim na način na koji sam to pokušavao. Srbija protiv nasilja je dostigla svoj vrhunac. Dostigla svoj maksimum. Gde da nađu nove glasove? Hoće nove glasove im nađe Saša Radulović i Boško Obradović? Pa oni imaju manje danas nego što su imali pred prethodne izbore. Tadić. Znači, Tadić. Pa Tadić je mlada nada srpske politike. Evo, verovatno će Dikić on biti ima, taj koji će uneti promenu. Ima pola posto. Posto ajmo, posto. Ajmo, molim te, me ne prekidaj. Znači, dokle? Pola samo posto. Možeš završiti pa da znam pola da pola posto. Nije dovoljno se pobedi Vučić. Mora se njegovo biračko telo napasti idejama, napasti istinu i okrniti njegovo biračko telo. Dok on dobija, koliko dobije? Sad će dobiti još više. Jer je sve zaokružio. Ljudi, nema kapacitet Marinika Tepić da krnji biračko telo Aleksandra Vučića. Jel to svima jasno? Jel to nešto čudno? Nema taj kapacitet ni Radomir Lazović. Nema ni Pavle Grbović. To su najjači aduti Vučićevog režima. Jel on kaže, jel hoćete ove? Pa ste Vučić je grozan. I on onda samo kaže, hoćete ovi da vam dođu. On na taj način plaši svoje biračko telo. Znači,
Ja, hvala Bogu, mislim da moj pokret odlično stoji. Mislim da je rejting neuporedivo bolji. Nama svaki dan dolaze ljudi, učlanjuju se. A mi smo stranka koja može u ovom trenutku bilo šta da im ponudi, niti ih lažemo na taj način. Ali vide tu doslednost i to cene. Znači, hteo to da prizna Dikić, Đilas, Marinika, bilo ko, od njih zavisi da li će biti promena. Ako budu iskreni u tome da žele da ruše Vučića, to je krajnje upitno. Ako su iskreni, otvorit će medijski prostor. Ako otvore medijski prostor, onda će biti naneta šteta režimu Aleksandra Vučića. I njegovo biračko telo će se smanjivati. Ako ne, onda će se vrteti u tom začaranom krugu, pa će, da bi Bože moj pokazali da su nešto uradili, dati jedan mandat u gradskoj skupštini Borisu Tadiću i reći evo i mi smo sad jači i mi smo se okupili. Ne može, ne može ljudi, ajde da ne iskoristim neki ružan, a ne može se onako, ako hoćete nešto ozbiljno da uradite, morate imati hrabrost i prema sebi i prema drugima. Ovom politikom i ovim kadrovima Aleksandar Vučić neće biti srušen nikad. I idemo na kraće, kraći blok reklama pa nastavak emisije bez pardona. Ponovo smo u studiju, Dikiću, hteo si da se nadovežeš na ove poslednje reči, Nemanjine. Da, ja sam samo govorio o glasovima koji su propali, dakle, a na koje Srbija protiv nasilja može da računa. To su glasovi Borisa Tadića, to su glasovi Srbija na zapadu. Otprilike, po nekim procenama, ovo je grubo rečeno, tu se krije negdje između 1 do 1,5%. Možda i više, možda manje, ali nije za zanemariti. Mnogo je više glasova na koje može da računa DSS. A vidite, predsjednici DSS-a jesu na Novoj S, jesu na N1. Eno ga Miloš Jovanović, Gudolje Bećković. Eno ga u prvoj emisiji posle izbora, takođe visoki funkcioner demokratske stranke Srbije. Dakle, oni ipak imaju neku formaciju na desnoj strani koje protežiraju i koji guraju. Eto, ja preporučujem Nemanju Šarovića da bude takođe... Nemoj da me protežiraju i da me guraju. Ne, da ti daju prostora. I kažem ljudima, Nemanji Šaroviću nisu potrebni lajkovi, nisu potrebni komentari, on inače ima široka leđa, nisu mu potrebne vaša tapšanja po leđima, Nemanji Šaroviću su potrebni glasovi i Nemanji Šaroviću su potrebne vaše pare. Dakle, da bi napravio pokret i da bi mogao da nešto... Je li tako? Mogu ja samo da... I ja ću ne pozdraviti, nego proslaviti to ako Nemanja svojim saradnicima i partnerima izađe na izbore i osvoji, ne prođe cenzus, nego osvoji nekoliko odbornika. Ne pozdraviti, nego, kažem, proslaviti. Jer znam gde ti glasovi idu i znam da su ti i glasovi i odbornici da će biti opozicioni. Što se tiče, zaboravili smo na mi i na celu tu ujdurmu, pošto i tu jedan značajan basen glasova. Molim te, prvi ću se budem kratak. Ajde. Znači, jedina realna promjena u odnosu na ono što je bilo na prethodnim izborima koje može se desi, to je naš izlazak na izbore. Ja sam tu apsolutno siguran, tu nemam dilemu. Nemam ni bilo kakvu sumnju u našu snagu u biračkom telu. E sad, kad se vratimo na to ko određuje ko ima cenzus, pazite ljudi, decenijama se u Srbiji lažnim istraživanjima javnog mnjenja govori ti ne možeš da pređeš. Zašto? Zašto ne dajem pare tim ljudima koji su navodni istraživači javnog mnjenja pa promaše po 20% na izborima? Ajde da se vratimo na ove izbore u decembru. Tad su neki govorili 3% Narodna stranka. Dobila 0,8. Pa su govorili 10%. Dobro, i do 11 išli zavetnici. Ne, moj utisak je bio zato što mislim da se baviš nekim drugim poslom, da se ne baviš svojim pokretom i da nemaš ni ambicije. Pa su govorili da Srbija protiv nasilja samostalno ubedljivo pobeđuje u Beogradu, da im neće trebati drugi koli, je li tako bilo? I onda se ispostavilo, ništa od toga nije tačno. Pa su govorili da nikad neće preći 40% Vučićeva lista.
da, odnosno da ih nikad nisu videli, da su oni na 30 i nešto, a oni bili na 47 na kraju. Ajde da se ne lažemo. Istraživanja javnog mnjenja se plasiraju da bi se ukazalo na ovoga, nemoj da računaš, nemoj, to je najpokvarenija teza. Nemoj na njega, on nema nikakve šanse. A za ove glasaj, dobro, oni su sve i sve. Preuzimaš rizik prema da tome, samostalno izađeš na izbore. Ajde ovako da ti objasnim jednu stvar. Ne pojedinačno. Da objasnim nego... jednu stvar. Ja sutra izađem na izbore. Ja neću uzeti biračko telo ni Mariniki, ni Radomiru Lazoviću, ni Đilasu, ni Pavlu Grbuliću. Ne, nećeš. Jel' tako? Da, mogu li ja oštetiti to biračko telo? Ne. Znači, malo pameti je dovoljno da ti kažeš, ajde ovome čoveku da otvorimo malo medije. Znači, ne može tu... Ko to tu... treba da kaže? A to treba da kažu ovi koji kontrolišu medije. A ko? Ti, Dikiću, koji, kako ti kažeš, protežiraju i guraju Miloša Jovanovića. Miloša Jovanovića... Hoće li to reći? A molim te, završenu rečenicu. Pa. Koji je, bez ikakvih uslova, bezuslovno, rekao ja podržavam to i to. Ja da želim to da kažem, pa je bio više nego dobrodošao. Ja to ne želim. Suština, suština. Suština, jel ti, kako je, da li ja se ti glasaš, svoje politike ne odričam. Da, u redu, da li ti, ako dobiješ te odbornike, da li, šta ti radiš tim odbornicima? Da li ćeš, imaš tri opcije. Imaš da budeš opcija novi mi, da kažeš ja neću ni sa kim. Imaš opciju DSS-a, pa da kažeš ja hoću protiv Vučića sa Srbijom protiv nasilja. Ili pod tri, manjinski ili većinski, podržavaš SNS vlast. Imaš tri opcije. Šta radiš? Da, ja znam da to pitanje ili je ozbiljno sa tvoje strane. Ajde ovako. To su jedine opcije. Prvi uslov. Ili si ispod ljudi, cenzusa. Ja sam Dikiću jedini koji za prethodnih 15 godina od kako je nastala Srpska napredna stranka nikad ni na koji način nisam sa njima sarađivao. Dobro. Nisam pravio kompromise, nisam hvalio nikad ništa što su oni radili. Za razliku od svih drugih na političkoj sceni koji s njima bili u vlasti, koji su se i tekako dobro razumeli, sarađivali i tako dalje. Pa kako nisu? 2012. šta je bilo? Oni su pozvali se glasa za Tomislava Nikolića. Pa kad su došli na vlast, ali kažem, od kad su došli na vlast nisu. I nudili se. Pa evo 2016. se nudio Boško Obradović da uđe u vladu. Pustite da što se nudio. Nudio, ali nije. A nisu ga hteli, pa to je problem. Ali nije. Evo, i sad nije. Tuga, Milicu, hoće njega... Kaže mi, ko je... A, ajmo B ovaj. Ili C. Ajmo ovaj. Šta radiš sa tim? Imaš, ja kao prvo, da budem Nestorović, neću. Mislim da sam ja dovoljno jasno kritikovao njihove poteze i zapravo kad niko drugi nije smeo na početku da zagrebe tu, pa ja sam rekao da su oni desno Vučićevo krilo i da ko hoće da pobedi Vučića, mora da pobedi zajedno njih. Jer vi kad gledate sad koliko je potrebno glasova, koliko je potrebno mandata, oni kažu mi ako budemo morali da biramo, idemo s Vučićem. Znači oni su ta strana. Vi morate brojati zajedno i njihove glasove i njihove mandate. Opozicija mora imati više od njih zajedno. To znači da oni nisu opozicija. Tako je. Opozicija je onaj ko je protiv vlasti, onaj ko podržava vlast i kaže ako moram da biram ja sam uz vlast, ta je njihova pešadija, konjica, kako god hoćete. Dakle? Znači, dakle, ako budem izašao na izbore, ja iznosim pre izbora svoje uslove i vrednosti koje mi nudimo građanima Beograda. Oni koji su spremni da to prihvate, oni mogu sa mnom. Znači, nemojte me naopšte stavljati u to da se ja izjašnjam da li ja mogu s nekim. Znači, da vidimo da li vrednosti koje ponudimo su dovoljno dobre i da za njih glasaju građani Beograda, ali da to prihvate i oni drugi koji žele da ruše Vučićev režim. Mi moramo, i evo još jedan ozbiljan savet opoziciji, moraju se ponuditi jasni principi, jasne vrednosti, jer sa kandidatima im ljudi ne ide baš najbolje. Znači, mi smo imali na onim izborima 2022. te biće ovaj, te biće Bijela, te biće ne znam nijako, pa onda na kraju Vladeta Janković, negde treće pozivac, četvrto pozivac, koji jednostavno nije za to, niti ima tu energiju, niti može da obavlja tu funkciju. Znači, realno je bio loš kandidat. Znači, zanemarite sad šta ko o njemu misli, da li je pristojan čovjek, da li je ovo, da li je ono. Ali on nije bio dobar kandidat, dobar kandidat.
mora povuče veći broj glasova od organizacije koja ga kandiduje. Pa onda, na ovim izborima 17. decembra, opet, te će biti Pera, te će biti Mika, te će biti Žika, pa na kraju izvadiše, negde sa dna kace izvadiše ovog Obradovića, koji ljudi, kad je onda krenuo SNS da mu izvadi one te bio sa Popovićem, te vamo, te tamo, to je čovjek koji nema realno neku, opet možemo se lažemo, ili imao neku harizmu veliku, ne, sad ljudi rekli idemo svi za njim, ne, znači opet neki treći pozivac. Mi sad imamo treće izbore u kratkom roku. Šta se dešava? Pa dešava se da opet se prvo lansira i bit će Bodiroga. Bodiroga neće biti. Ne razmišlja uopšte čovjek o tome da ostavi, da izađe iz svoje zone komfora, pa da podnese ostavku na mesto predsednika Evrolige, pa da dođe ovde, da stane na čelo liste sa čim se stavovima ne slaže. Kao prvo, on se vrednostno ne slaže sa stavovima te liste. Da. Razumete? Nema nikakve dodirne tačke. On čovjek potpuno drugu neku viziju. Religiozan, konzervativan. Pa ćete ovoga, onoga, i onda će opet biti treći put treće pozivac. Znači, neko ko je realno iz nekog 10. 11. da kažem, rezervnog položaja dolazi, a percepcija opozicionog biračkog tela će biti da opet nemamo dobrog kandidata, opet razočarani, opet ovakvi, opet onakvi. A ni jednog trenutka vi niste čuli od opozicije jasnu ponudu građanima da kažu ovo ne valja, to menjamo. Građani to čekaju. Građani bi krenuli za idejom, a neće da krenu za pojedincima kojim se ne sviđaju. Ideja je da se spreči korupcija, ideja je da se pobedi nekompetentnost, ideja je drugačiji Beograd. Što se tiče vrednosti, vrednosti mislim da se određuju na nacionalnom nivou i da tu više imaju uticaj ministarstva i institucije vezane za ministarstvo prosvete, kulture, informisanja i tako dalje. Što se tiče... Kako to vezima sa konkretnim vrednostima koje se kandiduju sad u Beogradu, pa neće to ministarstvo kulture određivati? Ako govorimo o poštenju, dakle, to je sada, svako će smisliti za sebe da je pošten. Znate, nećemo reći... Jeste, ali za neke koji su na vlasti ima mnogo dokaza da nisu pošteni. Jeste, ali vi sad govorimo o opoziciji. Ti misliš da si u poziciji da postavljaš uslove. Ti kao manjinski partner sutra sa 2, 3, 6, 7, pa potencijalne, kaže, manjinski partner... A ja se Dikiću ne kandidujem Mariniki i Đilosu, ja se kandidujem građanima Srbije. To je u redu, ali kažem... Ja iznosim svoje vrednosti da vidim ko ih prepoznaje. Dobit ćeš, pretpostavljam, daj Bože... jednocifreni, daj Bože, dvocifreni broj odbornika. Ali, kaže, verovatno ćeš biti manjinski, potencijalni manjinski partner. Meni je drago da ti uzimaš u opciju da budeš potencijalni manjinski partner Srbiji protiv nasilja. A da isključuješ mogućnost da budeš potencijalni manjinski partner SNS-u. Za mene dovoljno. Ja iz ove emisije izlazim zadovoljan. I želim ti svu sreću i kažem proslavit ću tvoj uspeh. I to želim iskreno. Iskrenije od svih onih sa kojima ideš na sastanke, piješ piće, ja s tobom kafu u životu nisam popio. Istina. Yes. Znači, a iskrenije ti želim svu sreću na izborima ako na njih izađeš. Kažem, što se tiče ovih izbora, ovi izbori mogu da budu prekretnica. Mogu zaista da budu prekretnice, jer kažem, ako sam Vučić, na početku emisije smo govorili, ako sam Vučić kandiduje ove teme na klizavom terenu kakav je Beograd, on će biti pobeđen ne samo da će izgubiti grad, on će izgubiti oreol tog nekog nepobedivosti i čoveka koji štiti ta patriotizam, Kosovo, Rusija, neutralnost, protivnik obojene revolucije, marioneta, regionalnih sila, velikih sila i tako dalje. On će to izgubiti i prvi put će se pokazati ljudima da je on ranjiv. I zamislite, evo zamislite samo da je Nemanja, na primjer, zamislite ovakvu situaciju da opet pata karta i da sutra Nemanja bude član privremenog veća. I da on može da pročeprka tamo po papirima. Ja bih razbucao, ali evo, pazite, to je... Samo to! Dikiću, odlična stvar. Samo to! Pazi, ti znaš koliko sam ja uspeo njima da otvorim afera. Evo, za neki dan ću to. Još jednu, bit će upečatljiva, obećava. A zamisli da su ti dostupni papiri. Neshvatljivo je da opozicija ima dva člana privremenog organa, ljudi. I da ne po zakonu, to. Predsednik privremenog organa ima veće
da kažem, ovlašćenja samo utoliko što je on taj koji zakazuje sednice i predsedava njima. Oni su članovi gradske vlade, ministri, oni mogu traže bilo šta. Oni nisu uradili ništa sve ovo vreme. Kaže, održava sednice telefonski. Kaže, neće više ni da ih se zovu. Održava kad ste ludi, to ne znači vi ne treba da idete na posao. To ne znači vi ne treba i nemate pravo da tražite svaki ugovor, pa da vidim ko vam neće dati. Oni nisu tražili ništa, oni ne znaju gde su. To je suština. Oni pola godine, malte ne tamo, oni ne znaju gde su. Shvatate o čemu se radi. Jer Beograd, izvini, i Beograd zbog tokova novca je također leglo korupcije. I vi, posle ovih izbora, vi možete da odglumite, to će biti karma, vi možete da odglumite Vučića iz 2012. godine i da postanete neki mini gradski Elliot Ness i da jurite gradske tajkune, da jurite sve one koji su se okoristili u ovu naprednjačku vlast i da izlazite kroz medije koji će vam sa medijima koji se moraju otvoriti, jer ste vi već oni naprave, institucija. Pa, to već ne rade sad kada su u poziciji. To je pitanje za njih. To je pitanje za njih. Ajmo da se ponadamo da će posle ovih izbora da će biti tako. Ne posle izbora, nego ljudi sad. U kampanji sada, da. Pazite, u svakoj varijanti je 2 mjeseca do tih izbora. Zato to je više nego dovoljno vremena. Čudo da naprave. Da. Čudo. Ako imaju mozga i ako imaju hrabrost. Ja se nadam to su dva uslova. Ja ih pozivam da to rade. Ako sve ovo nije farsa, ljudi. Pozivam da to možda je sve ovo farsa. Možda je ono ti mene serdar, ja tebi vojvodo, on viče ti si opozicija, on viče ne ti si, kao dva su odstavljena bloka, prođu izbori, nikom ništa. Jer ovo sa Oskarom, sa tim, znači, To je pa, ljudima... To su transkripti stari 2 godine. Da, to je maglovito. Pa Srpski telegraf objavljivo na naslovnoj strani da se Nebojša Stefanović čuo sa Šarićem pre 2 godine. Jeste. Čekajte, kako to ova ista opozicija nije tada prepoznala i rekla Vučiću ti si Oskar? Nego sad mjesec dana pred izbore je kao malo... A da mislite kad mi na papiru imate da su ko zna koliko Jovičića u gradu Beogradu? I ko zna koliko oni u svojim rančevima drže po 300.000 evra. On se branio da je na svadbi dobio tolike. Jedna od uspešnijih svadbi. Da, pa meni dođe da se ponovo ženim ako se takva svadba pravi, da svatovi donesu 300.000 evra. Da, stvarno. Dobro, nešto i potrošio među vremenu, leš, bilo avione. Je tu ko zna koliko je bilo. Ja mislim, avion... Avion, pa kuća, pa svašta je tu bilo. Zamislite ko je leglo korupcije prirodno zbog tokova novca. To je jedan predsednik opštine. Da. Minorna... Sve stoje po gradu šta rade. Da. To je čudo. Ja sam lično, ajde da budem ja da se uključim malo u ovu emisiju, ja sam lično najbliži ovom stavu koji se izna na kraju da je sve ovo farsa, ali to je lični moj utisak. Pa to je bezbedan stav. Evo neka nam pokažu da nije. To je bezbedan stav zato što kad se ništa ne desi, a pošto se u Srbiji retko šta dešava, možeš sutra da kažeš pa ja sam bio u pravu. Ne, nije bezbedan stav zato što ovde kada smo snimali izborne noći, ja sam počeo izlaganje kada sam ušao u studiju time da mi se čini da je ovde najveći pobednik izbora Christopher Hill. I onda sam argumentovao, to jest sve vreme, to izlaganje koje nije bilo dugačko, bavio se posledicama ovih izbora i odmah sam naznačio da ja ne verujem da će biti novih izbora i da će privremeni organ u Beogradu vladati do leta kada će biti ovi ostali u Beogradu. To je ostalo, može se vidjeti. Tako da nije to baš bilo nešto bezbedno, verovatno nije ni nešto prosperitetno za neku moju novinarsku karijeru nazvati... Ne, ali lagodna intelektualna pozicija da kažeš... Ništa se neće desiti, sve će ostati isto i tako dalje, ti onda, dobro. Mislim, mora veruješ u nešto. Procena, nije to lagodno intelektualno pozicije. Mnogi mi u porodici kad sam došao nisu rekli da to bilo baš lagodno, oni se nisu lagodno osjećali. To ti je kao ja samo što ovo emitovati pre derbija da kažem... Jedno je politički lagodno, drugo intelektualno lagodno. To ti je kao ja da kažem, pa Partizan će izgubiti, razumeš, na Marakani. Pa mislim, velika je verovatnoća da će izgubiti, Zvezda ima bolji tim, ali ja kad nešto volim i verujem u nešto i ajde kažem i navije, moraš malo u životu i da budeš i navijač. Hvala Bogu, radit ćemo, slušaj, dotit ćemo sad Zvezdi Partizana na samom kraju, ali hvala Bogu, radit ćemo neku izbornu noć iz ove beogradske izbore, pa ću prepustiti ulog odnosno ovaj tebi da kažeš. Međutim, ajde na samom kraju, evo, 10 minuta da se dotaknemo, pošto bila je opaska da se nismo ni dotakli, mi Glas iz naroda, fenomen, da, brzopotezno nestao, još brže, brzopotezno nastao, još brže nestao.
Šta, kako vidite njihovo... Dostanić, kratko Ostanić. Da, kako vidite njihovo... Da li mislite da će izaći i u kom formatu na ove izbore? Pa, apsolutno će izaći. Izvinjaš, samo da dopunimo, mi smo sva trojica, ajde budemo i to, da kažemo ono što je zajedničko svoj trojici, u onoj izbornoj noći smo dobili, ove što bih ja rekao, kofu govana zbog nekih naših komentara na račun njih, pogotovo vas dvojice, moram da priznam. Ja sam pokušao malo biranim rečima da se izrazim, rekao sam da... Balansiraš. Da, izbalansiram, da. Eufemistički da kažeš dobili smo kofu govana. Ja sam, pa dobro, ajde, pošto smo malo neformalniji... Novinarski korektno, jeli. Neformalnije malo ovo sastav, ovaj kolegijum, ali rekao sam da mislim da će oni ispasti korisni idioti ovoga režima, kažem, birao sam reči. Da li jesu ispali i šta sa njima sad očekuješ da će biti? Ja ne mislim da su oni ispali bilo šta. Oni su to što su. Dakle, ako pogledate šta su govorili pre izbora, već sad može podvući crta. I mislim da, ono što uvek ponavljam, moramo govoriti o rezultatima. Koji je rezultat glasova koje su oni osvojili i mandata koje su oni osvojili? Znači, oni su svi, bez obzira na podele, vi na kraju imate tri kao grupe koje su se podelile, oni su svi rekli mi sa opozicijom nećemo. To je rekao Jerković, to je rekao Nestorović, to je rekao Pavlović, treća grupacija, je li tako? Znači, oni su, bez obzira na podele koje su uzele mnogo medijske pažnje, oni su po najvažnijem pitanju, da li su uz režim ili protiv njega, oni su jedinstveni uz režim. To znači da svako ko je glasao za njih, misleći da su opozicija, je prevaren, obmanut. Oni su predstavljani kao opozicija. Prošli izbori oni rekli sa opozicijom nikako, a ako bude moralo, mi smo to uz režim, pa čak je bilo ako ih se neko seti, kako oni trpe napade, kako ne znam nije šta. Dakle, Vučić je jasno podržao Nestorovića i Pavića, nedvosmisleno, on je čovjek rekao legitimitet je kod njih, drže ga u džepu, samo sa njima pregovaramo. Oni su non stop na režimskim televizijama. Videli ste kako su se slatko ismejali sa Marićem odmah pre, da, nekoliko dana posle izbora. Jeste, pa rekli su, eto, malo smo vas stavili sa strane dok je bila ta izborna kampanja, kako ljudi ne bi pričali da ste vi naš projekat, iako prethodne dve godine su jahali, tako je. Oni su i dan danas, te K1, te Informer, te Una, te sve te režimske televizije. Pa vidite kako ih rado prima i Dodik, znači koji isto tako rado prima i Micu Zavetnicu. Jel prima Dodik mene, jel prima Dikića, jel prima Đilasa, Mariniku? Pa ne prima. Jel prima Orban? Pa ne prima, prima samo ove koji su bliski sa Aleksandrom Vučićem. Prema tome, njihova uloga je jasna i sada je, ako je bilo neizvesno kako će se u tom trenutku ponašati, sad je već to sve potpuno onako činjenica. Nestorović će imati ponovo veliki broj glasova, zato što ima ozbiljnu podršku režima i zato što mu niko ne postavlja nezgodna pitanja. On odbija da dođe ovde na ovu televiziju, jedinu slobodnu u Srbiji, a pazite, on ne kaže neću Kočarović. On kaže neću niko Danila, neću niko Dikića, neću niko od koga. Idem samo po režimskim televizijama. Neće na N1, neće na Novu S. A zanimljivo je, na primer, kad je bio pokušaj ovog formiranja Skupštine, to je bilo dan nakon potpisivanja deklaracije u Tirani, pa njega Žaklina Tatalović ne pita šta vi, gospodine Nestoroviću, kažete na ovo što je potpisao Vučić. Zar ne? Oni pričaju o glupostima, ćaskaju. Razumete? Pa dobro, bili su u gradskoj skupštini. Tako. Nema to veze, pa dobro, gde ima, su ima bili. Ima priliku da ga pita. To je par excellence, ako neće da dođe u emisiju, imaš priliku i to je nešto je što bi kod tog biračkog tela, znači, imalo uticaj da kažu, pa čekaj. Jeste. Ili reci nešto za Vučića ako smeš, i za deklaraciju koja je katastrofalna, ili onda ti nisi onaj za koga se predstavljaš. Ne pada sneg da pokrije breg, ljudi, mora se, ne treba niko nikoga da bije. Aj postavite pravo pitanje da se vidi ko je gde i ko je na kojoj strani. Ti mediji ne ispunjavaju ono što bi morali da ispunjavaju. Mogli bi da igraju mnogo značajniju ulogu, samo kada bi hteli. Znači, evo koliko su mi pitanja pokrenuli, koja bi imala uticaj na političku scenu. Zašto oni
ta pitanja ne pokreću. To je očigledno. Nije to neka viša matematika. Pa to znaju i ovi ljudi koji gledaju i njima je jasno. Či ne trebuješ ni doktor nauka, ni profesor univerziteta. Sabereš politički 1 i 1 je 2. I molim lepo. Dakle... Mi, Glas iz naroda, kako ja ti sam, vidiš njihovu vodu? Da, ja sam ili... i pre nego što su oni postigli ovaj rezultat koji su postigli, rekao da su to politički diletanti. Posle toga sam ponovio, pre raspada, da su politički diletanti i oni su pokazali da jesu politički diletanti. Mnogi mene vide kao korisnog idiota Zapada. Bolje da sam korisni idiot nego da sam beskoristan idiot. Znači, idiot je idiot. Tako da to je politički po meni idiotizam, ja sam to rekao i ponavljam. Ne zbog toga što ti ljudi neće da dođu na sto... Izuzev Branka Pavlovića, ako se naravno... Dva imena sam spomenuo, da. Jelenu Pavlović, koju mislim da je tu najbistriji, Branko Pavlović koji ima ovaj, najveći politički talenat. Mogu da izdvojim još par imena tu koje mi se onako dopadaju lično, verbalno i tako dalje. Sve u svemu, to je politički idiotizam. Znači, vi kritikujete Vučića jer nije dovoljno lud. Vi pokazujete koliko lud on zapravo treba da bude. I time pridobijate deo biračkog tela. Problem je samo taj što Vučić, odnosno Šapić, nisu te razočarane birače ili abstinente mogli da stave u funkciju. Sada se ti razočarani birači stavljaju u funkciju kroz Milicu Zavetnicu i kroz Jerkovića, a vidjet ćemo šta će... Kroz Nestorovića i kroz Jerkovića i tako dalje, vidjet ćemo šta će ova druga struja napraviti. Što se toga tiče, oni su u politički fokus upali samo zbog toga što je raspolućena Srbija napravila prostor da oni zarade te svoje mandate i budu tas na vagi. Inače, svi izbori su imali neku vrstu akrobacije, neku vrstu egzibicionizma. Dakle, od belog, preko Jogi Letača, preko, ne znam ja... Nikole Šećerovskog, pa bile su projektovane Miša partije. Vacića. Bile su projektovane partije, ja se sećam da je Stranka srpskog jedinstva sa onim Pelevićem isto uzela 2-3 mandata na prvim... To je bila i Milica Zavetnica sa njim. Moguće. Znači, imate, ali to prođe neprimetno. Neopaženo. Razumete, neopaženo. 13 poslanika imate poslaničku grupu. To je sada zato što je politički život uništen i kogod pređe cenzus, on je neka vrsta političkog iznenađenja. Ju, vidi, prešli cenzus. Prešli cenzus. Oni na gradu imaju 5%. To je 5%, ljudi, to je nekada bilo ono, 5% dobije, kažem, Stranka srpskog jedinstva, ili dobije, nemam pojma, jedan par procenata dobije ova princeza ili Saveta Karađorđević, ko se već je kandidovo predsjednik. To je nekada bio folklor, to je nekada bila zanimacija, je vidi Drecun se kandidovao na izborima, ili general Pavković se kandidovao. Znači, to su političke, ono, za jednokratnu upotrebu. Druga stvar je što oni sebe smatraju da će dugo trajati. Ja mislim da hoće, ali da je njihov domet jednocifren za sada. Osim ako im država ne da vetar u leđa i ne da im instrumente da rastu. Inače, u normalnim okolnostima, sad svet više nije normalan, pa u ovako nenormalnom svetu, ja mislim da im je domet upravo ovako jednocifren i samo se mi iznenađujemo zato što je raspolućena Srbija i postali su tas na vagi i zato su ovako, sada ćete videti na K1, ja mislim da će se okumiti ovaj Ljepojević i Nestorovićom i Boškom Jakovljevićem, jer oni su svak, malo pa su tamo. Na Informeru imate ovog iz Ukrajine, pa imate ovog Janjića, znači oni su se podelili na Kuriru, Informeru jedni, na K1, na Tanjugu drugi, kod samo Marića, a pazite, Marić kaže, ja sam vas zabranio tim rečima da se pojavljujete u predizbornoj kampanji, jer Dačićeva deca neće imati šta da jedu. Da. Jel tako rekao? Da. Ko je Marić da zabranjuje bilo kome? Listi koja je zvanično prijavljena, da zabranjuje da se pojavljuje na mediji. I ti mene pitaš da li će biti medijske slobode kad padne Vučić? Pa sigurno će biti veće medijske slobode kad jedan Marić može da kaže ja sam vas zabranio i to ozbiljnim tonom, ne sprda se s njima, a zaista ih jeste zabranio. Pa dobro, to je ono što ne znaš kod Marića, da li je cinizam, da je granica cinizma nije, ili... Nije, jer je zaista nisu bili u predizbornoj kampanji na Happy. Pa oni, da, oni su, evo, da. tada je Marić, pošto su tada onda krenuli da pričaju kako sad ovi Mi 5 koji su ostali u pokretu, da su oni sad, ne znam,
agenti stranih službi, da ovo, da ono i tako dalje. Pa pričaju kako taj Stanojević ne valja ništa. I onda pita Marić, pa dobro, pa gde ste ga našli? Pavić kaže, pa u aktualnostima. I umire od smeha svi zajedno. Da. Oni se smeju. Se smeju tom narodu koji je prevaren, koji je svoje nade u neki boljitak uložio u tog Nestorovića. Zapravo to će biti samo lična... Nekorisni idioti. Lična korist i lični interes. Ne, mislim, korisni idiote... Samo još vezano za njih. Ne treba se njima mnogo ni baviti. Pa i nismo... Ljudi, jasna je pozicija. Ili ste uz Vučića, ili ste protiv njega. Pa ko je za Vučića... Potpuno sve jedno, da li glasao za mi, da li glasao za Vučiće. Evo, ako hoćete nešto drugačije, ako hoćete nešto drugačije i ko nije za Vučića... Ali oni više ne mogu biti iznenađenje, bilo kakvo. Jasno. Oni su svoj politički trag pokazali. Evo, zaista sam bacio pogled, 10 minuta smo svega pričali o njima i sad za sam kraj želim da vam postavim po jedno, da kažem, ajde, lično pitanje, ajde, prvo ću krenuti sad do tebe. Zanima me da li ćeš, ukoliko se kandidujete, odnosno izađete na ove izbore u Beogradu, i dalje nastaviti da pozivaš u emisiju, za početak da vodiš emisiju, onda da pozivaš političke oponente kao sagovornike svoje. Pa zašto da ne, bit će to zanimljivo i vi znate da je Vučić se javio, pa rekao kako će doći i tako dalje, evo ja ga još jedan puta pozivam, ono da ne bude baš krajnja kukavica. Znate, ja ne znam kako je to čovek da sad on ima nekakvu moć, on je jak, on je pametan, on je najlepši, on je košarkaški trener i ne smeš da dođeš na jednu emisiju koja nije nameštena. Pa to je onako najbednije moguće, nadam se će moći da vidi deo ove emisije pa nek se pronađe u tom, ne znam kako, nije sramota. Predsednik si Srbije, imaš apsolutnu moć, držiš sve, glavni si baja, mnogo si jak, dođi bre na jednu emisiju, ti nije protivnik Karleuša ili ova, kako se zove, iz hitne pomoći Macura. Znači, to je apsurdno. Ali pristojno uslove, pristojno je to da bude emisija i uživo i... Emisija uživo, to je apsolutno, dakle, neće biti bilo kakvog seckanja, emisija uživo i da vidimo direktan prenos i na KTV televiziji, na YouTube-u, svakako bi bilo zanimljivo, pa ako nije baš onako najveća kukavica, neka se odazove, to će biti zanimljivo. Još jedna stvar, evo, pozvaću Igora Božić, urednika N1 televizije. Pozvaćemo i njega, mislim da bi to bilo lepo, imajući u vidu da je KTV televizija jedina slobodna televizija u Srbiji, da od više stotina lokalnih televizija koliko je postojalo, da je to jedina televizija koju nije Vučić kupio. Pazite ljudi, znači nema ih 10 od 250, nema 3, nema 2, ima 1. To je za poštovanje. Znači, minimum poštovanja i gledalaca naših i javnosti u Srbiji, vi znate koliko se ove emisije gledaju, nekoga sa televizije koja priča o objektivnosti, pa minimum pristojnosti je bio da kaže da, naravno, doći će. Evo, ovo je javni poziv Igoru Božiću, uputit ćemo i preko Twittera poziv, pa da onda ovim svim temama razgovaramo i sa njim. Jer ako ne možemo, dođemo do Bujoševića ili do Željka Mitrovića, do ovoga iz Informera Vučićevića sam uspeo na ulici da dođem, pa ajde onda da sednemo bar sa Igorom Božićem, da on kaže svoje stavove, da ne bude u toj nekoj čauri, nego da pokažete da ste drugačiji. Pred gledaocima, da i on ima mogućnost da odgovori, ja da postavim pitanje, on da odgovori. Siguran sam da bi bilo veoma gledano. Da. Ja sam siguran, verujem i Dikić. Dikiću, mi ovo emitujemo u petak, sutra će, odnosno sutradan će biti u tog dana derbi. Kako su tvoje očekivanja kao velikog navijača Partizana? Pa, mislim, očekujem barem da sudije neće odlučiti to, nego da će odlučiti igrači na terenu. Zvezda ima bolji tim, skuplji tim, mada su u nekoj igračkoj krizi, ali sam samo hteo da gledalcima skrenem pažnju da mogu kroz Crvenu zvezdu da takođe gledaju refleksiju ovog režima. Jer kada se Zvezdi ljulja i drma pozicija, oni se ponašaju slično onako kako će se Vučić ponašati kada se njemu bude drmala pozicija. Evo, pogledajte na šta je ličilo finale ABA lige prošle godine, gde su tu bili direktori javnih preduzeća koji su pljuvali i gađali stolicama igrače Partizana, gde su tu bili mafijaši, vođe navijačkih grupa koji su nasrtali na košarkaše
Partizana, gde je tu bila da je arena koja je imala pravo prenosa, da nisu prenosili dodelu trofeja jer Zvezda nije osvojila i tako dalje i tako dalje. Tako da će i Vučić, kada se njemu bude drmala pozicija, koristiti i javna preduzeća, čitaj državu, i mafijaše i vođe navijača koji će pretiti i tući opoziciju, i medije koji će se ponašati onako kao što se arena ponaša prema Partizanu, tako će se mediji ponašati i već se ponašaju prema opoziciji. Tako da je Crvena Zvezda jedna refleksija ovog režima, jedan okupirani klub, jedna veličina institucija Srbije. Ovaj Crvena Zvezda, nažalost, ima tu nesreću da Aleksandar Vučić navija za nju, i kao što je okupirao Srbiju, on je okupirao i taj klub, nažalost, koga ja cenim i poštujem nje uspehe i kažem, on je stub ovog društva i sporta u Srbiji, ali kažem u šta se on, nažalost... Ali nije i stup srpstva. Nije, naravno, ali nažalost se pretvorio u to što se pretvorio radom Čovića, Vučića, Andreja Vučića, svih tih kreatura. Oko toga okupirali su jedan klub i kažem, plastično se može videti kako će se Vučić ponašati kada se bude njemu uzdrmala pozicija onako kako se Zvezda ponaša kada se njoj drma pozicija. Sreće pa nema kreatura u Partizanu. Pozicija Zvezdinog navijača. Sreće pa nema kreatura u Partizanu i to je opozicioni klub. Nije opozicioni, ali je stručni štab, igrački kadar i veliki deo navijača sigurno opozicijo nastrojen. Uprava nije, deo takođe establishmenta, legende Partizana sigurno nisu, ali u Zvezdi Gro navijača ćuti na ovo što se dešava u Srbiji, mogli su da skandiraju i Miloševiću i Tadiću, Vučiću ne skandiraju, nego idu samo sa jednim neutralnim banerom, pomozite Srbima na Kosovu, jel tako? Uprava je apsolutno deo okupacionog sistema, i Čović i Terzić, legende Zvezde, svi kupljene, što abolicijom, što parama, tako da... Čekaj, pa evo, nedavno je ovde bio brat Ognjen Koroman, čovjek koji otvoreno istupa. On nije legenda Zvezde. Kako nije? Pa nije, jedan, mislim, dobar igrač, ja sam se plašio od njega, odličan igrač. Čovjek bio kapitan, bio reprezentativac, bio izuzetno srčan, ljubimac navijača. Govorimo o Zvezdinim zvezdama. I čovjek koji... Govorimo o Piksiju, Dejanu Stankoviću, Pižonu, govorim o što se košarkaša tiče, zna se ko su Zvezdine zvezde i Zvezdine legende. Ajmo ovako. Znači, iz pozicije Zvezdinog navijača, ja taj derbi neću ni da gledam. I ne zanima me ni rezultat. Zato što znam da će bez obzira na rezultat pobediti Terzić s jedne strane, Vučela s druge strane, a kad su oni pobednici, pobednik je Aleksandar Vučić. Znači, sad govoriti je samo Zvezda je režimski, pa ljudi, nije Vučela manje režimski nego što je Zvezdan Terzić. Nije Ostoja Mijailović manje režimski nego što je Nebojša Čović. Svi oni zajedno su nesreća i našeg sporta i nesreća i za Zvezdu i za Partiza. Ulaziti u ta prepucavanja, ko je više režimski, kad su jedni i drugi režimski, kad, ljudi, to je apsurd. Pa Zvezda ima desetine miliona evra duga, uprkos tome što su budžeti nikad veći. Isto i za Partizan. Znači, oni su te klubove oteli. Ja da idem sad, nekad sam voleo da odem na utakmicu, da izigravam ono što bi rekao Dikić, korisnog idiota, da učestvujem u tim prepucavanjima, neću. Nema sreće ni za Zvezdu, ni za Partizan, dok ne oteramo i Terzića, i Čovića, i Ostoju, i Vučelić. Amen. To nisu ljudi koji su ljudi sporta. Amen. Amin i ovoj emisiji, mnogo vam hvala na učešću, družit ćemo se ponovo, verujem, za nekih mesec i po dana, da li tamo nakon izbora ili pre, dogovorit ćemo se, vidjet ćemo kako će se stvari odvijeti. Hvala vam još jednom i eto, srećan rad u daljim snimanjima. Hvala. Poštovani gledalci, gledali ste Kolegijum bez pardona, do sledećeg gledanja, prijatno večer.